I sada, posle puno gluposti koje ste mogli pročitati u srpskim novinama i posle 20 godina, potpuno besplatno samo za vas večeras, Dino Merlin! Dobrodošli. Hvala. Nisam pogrešio, 20 godina imali kad ste bili posljednji put u Srbiji, tako? Tako je, 20 godina, pa možda i 21. Tamo mislim da sam zadnji put bio 90. Dobro. Sad, znači, posle 21 godine prvi put dolazite ovde kod mene u šovu. Čini ste mi veliku čast, ali zbog ovih 50.000 koje sam vam dao nisam mogu da kitim trubače na početku emisije. Šalim se, naravno. Pa, dobra je to bila ideja, mislim, ali naravno to nije istina. Ja sam sa zadovoljstvom došao u tvoj show, jer su prije mene ovdje sjedili velikani. Gledao sam to malo na YouTube-u, jer ja nemam prilike da gledam tvoju emisiju u Sarajevu, ali zbilja svi komplimenti. Hvala vam puno, hvala vam puno. Meni je sad ono da ne bude ja tebi Vojvodo, ti meni Serdara i tako dalje. Zaista mi je velika čast što ste večeras ovde sa nama i volao bih da odmah na početku rešimo ove neke dileme koje postoje u našim medijima već nekoliko nedelja, da u jednu što kraću priču složimo sve te komentare. Da li ste rekli za nas da smo bolesni, da smo ovakvi i onakvi, da nas mrzite? Ako jeste, zašto? Šta danas mislite o tome? Kako se osjećate u ovom trenutku po tom pitanju? Kao prvo, nikad nisam rekao da mrzim nikoga. Taj glagol ne postoji kod mene. To je notorna neistina. Toliko toga što je o meni napisano svih ovih godina je potpuno izmišljeno. Ali postoje neke stvari koje su bile moj, da tako kažem, stav. Žao mi je, možda to nije ni vrijeme, ni mjesto za ovo. Verujte mi, ovo je i vreme i mjesto. Dobro. Nemam boljeg mjesta od ovoga. Dobro. Ali sviđa mi se ono što si rekao, da je za tebe krenula nesa sa žena kad se oženio. Isti sam. Isti sam, da. Vidite, postoji izreka koja kaže nema puta koji kreće ni od kuda. Moj put vodi iz Sarajeva. Sarajevo je ne tako davno bilo pod jednom dugom opsadom od 1395 dana. Jedno jutro sam se ničim izazvan probudio pod granatama, snajperima. Nije bilo struje, vode. Bilo je strašno. Kad onako sad malo, evo da unesim malo humora u to, kad recimo granata padne na tačku A, vi znate da će za 10 sekundi pasti negdje tu blizu. I ako ste izbjegli tu granatu, onda ako čak Norrise onako po sarajevskom asfaltu bacate, da izbjegnete tu drugu granatu. To je bila svakodnevnica. U tom letu ja sam možda rekao i gore stvari. Dobro, sreća niko nije zapisao. Da, sreća pa niko nije zapisao. Jer radi se o tome, mi sada vadimo kontekst. Vadimo stvari iz konteksta, stavljamo u ovu prekrasnu noć pod reflektorima. Koji greju, dobro. Ali jednostavno u tom času, dakle, ja nisam ovo, Ivane, čuo. Niti sam to pročitao negdje, niti sam gledao to na filmu. Ja sam to doživio. U tim časovima, vi, kad to traje i traje i traje, vi pomislite u jednom trenutku da ne postoji više ništa dobro u ljudima. Da ne postoji budućnost. Samo postoji taj trenutak da to preživite. Koji je takav kakav je. Koji je takav kakav je. Vi u jednom trenutku, evo ja sam vjernik, ali u jednom trenutku pomislim da ne postoji ništa dobro ni na nebu ni na zemlji. Nego da si samo ostavljen, da se vlastitom snagom na neki način da preživiš sutrašnji, taj današnji dan i da dođe sutra, da to jednom konačno prestane.
Ja dolazim iz takve atmosfere i dakle dokumentaristički, jer ove moje izjave ljudi nisu stare jučer, nisam ja to rekao jučer, nego prije 15 ili 10 godina, 11 godina. Dakle, to je taj kontekst koji ne do Bog da se ikada ponovi. Kogod želi rat, da Bog da mu u kući bio. Sad ako ja smem da zaključim, a zaključili su i oni, to negdje znači da smo sad okej, ili tako? Pa mogu reći sljedeću stvar, da 20 godina nisam bio u Beogradu, da sam jako sretan što sam tu. Ovo je jedan veliki iskorak za mene i ljude koji misle kao ja, a hvala Bogu ovdje ih ima koliko hoćete. Mi smo već 3. arenu radimo, ponosim se tim. Mislim da je važna sveukupnost svakog čovjeka. Kad bi ja sad izvadio iz konteksta sve ono što sam u svojoj ženi rekao, ne bi taj brak dugo trajao. Hoću reći jednu stvar. Važan je ukupni, originalni, izvorni stav mene kao ljudskog bića. Dakle, da taj moj sveukupni, originalni stav nije zdrav, ja ne bih bio večeras ovdje, time ne bih pozvao, ova publika ne bi mene slušala i publika koja će doći na moje koncerte ne bi kupila kartu. Ne bi kupila kartu, da, tako. To je živa istina. Kad se kod toga, ako se slažete, ja bih ovdje stavio tačku na tu priču. Ako je to okej sa vama. Mislim da je više nego jasno. Ti vodiš ritam. Dobro, onda idemo na ritam da te pitam. Treća arena. To je zaista rezultat kojim malo ko može da se pohvali na ovim prostorima. Čini mi se da u broju tih karata ljudi koji će doći na koncert, jedino Zdravko Čolić je kao neka kategorija, ako on uopšte kategorija za poređenje s bilo kim. Ali kakav je osjećaj znati da posle toliko vremena negde dolazite, da su karte planule bez reklame praktično, bez plakata, bez bilborda, bez ičega, na jedan način kakav skoro nije viđen ovde? Pa to je divan osjećaj, zato što znate da ste napravili pravi potez. Da li ste iskreno očekivali to? Pa moram priznati da je bio stalni ovako pritisak pod navodnicima i želje. Moja želja je davno još bila trudna da dođem u Beograd, jeli, evo, sad sam došao i znali smo da će to biti neobično, da će to biti strastveno, da će to biti onako lijepo, ali nisam očekivao da će planuti 3 arene, zato što je moja publika diljem svijeta bila, da tako kažem, pratila me stalno i puno ljudi koji žive u Srbiji i u Beogradu bi dolazili u Budvu na koncerte, u Podgoricu, možda u Osijek, u Sarajevo. Dakle, možda jedna od tačaka preokreta koja mene je opredijelila definitivno da dođem u Beograd, bila moj posljednji koncert na Koševu, kad sam... To je bilo 80.000 ljudi, tako? Na posljednjem je bilo 60.000 ljudi. Samo ću reći, prije koncerta na 3 sata, kad sam trebao samo da nešto pojedem, neki biftek, da uzmem neku energiju i tako dalje, bio sam sa svojom ćerkom i kad sam to pojeo, počela je kolona ljudi da mi prilazi i da mi poželi sreću za taj koncert. Svi ti ljudi su bili iz Beograda. Ja sam rekao svojoj ćerki, pa pogledaj, ovi ljudi su došli tu iz Beograda do Sarajeva, potrošili energiju. Možda su došli zbog bifteka? Mislim, verovatno nisu, ali... Ne. Oni su došli na moj koncert. I to je bila jedna od tačaka preokreta i zato sam tu. Znači, tu ste prelomili. Jesi sećate prve svirke u Beogradu? Kada je to bilo? Da. To je bilo, ja mislim, 85. u Domu omladine. Doma omladine? Doma omladine, to su renovirali i sad možete dodati da vidite kako izgleda. Je li bilo puno? Sa zadovoljstvom. Pa bilo je puno. Bilo 1000 ljudi? Da. Kako vam se čini da sad da ne komentarišemo
kako su srpske kolege doživjele vaš dolazak ovde, ali ima jedna žena koja je krajnje pozitivno o tome pričala od prvog trenutka, što je sigurno nije bilo lako. I ako se slažete da ju uvedemo pa da nastavimo dalje razgovor svi zajedno. Sa zadovoljstvom. Ok. Dakle, ne bih mnogo mrsio. Vesna Zmijanac. Dobreće, dobrodošla posle puno vremena konačno ovde u ovom šovu. Ti i ja smo se družili u Survivoru, ali ja sam eto čekao priliku da dođeš ovde i mislim da je večeras pravi trenutak. Nije mogla bolja prilika. Nijemo, dobro ti društvo, no? Da se... Kaži ti, volio bih ja da čujem sad ovde kako ste se upoznali vas dvoje. Nas dvoje? To je priča vesela. Mogu ja da ispričam? Aj ti, molim, ti to bolje znaš. Ovo je živa istina. Moje su akcije poslije trećeg albuma poprilično pale. Taj album nije bio onako dobro prošao u raj i onda sam se grčevito borio da povratim stare pozicije i pravio sam album Nešto lijepo treba da se desi i napisao sam pjesmu Kad zamirišu jorgovani. I sjedio sam u estradi, tad je to bio okupljalište nas, rockera i svih ljudi koji se bavili pop kulturom. I do mene je sjedio jedan moj menadžer, a preko, kao sad ti tu, sjedio jedan lokalni pjevač koji je onako ironičan i čak i malo ljubomoran i tako dalje, nećemo ga imenovati, nebitno je. I sad ja pitam svog menadžera, s kim bi ja imam ideju da snimim duet? I s kim bi ja to snimio duet? I on konta kad taj frajer kaže s Vesnom Zmijanac. A Vesna Zmijanac je u tom času bila doslovno Tina Turner. Ona i Brena su bile u mrtvoj trci, jeli, koja je moja generacija bila zaljubljena. Da. I pazi, mi istog časa u auto, u žutog Golfa, ko danas se sjećam, i u Beograd. I u životu nisam znao Vesnu Zmijanac privatno. I dođemo u Takovsku i sad neće da nas portir pusti. Jer ona se tamo šminka, snima show i tako dalje. I kako ja zagovaram tog portira, ovaj moj menadžer kidne i dođe do nje i uglavnom njen menadžment nije htio da čuje da se stvar prolongira jer treba već ploča da izađe. A ona kaže, ma daj da ja čujem tu pjesmu. I odemo u onaj akvariju studij, jel' tako? Kod Sanje Ilića u... Da. I bili su Kornelije Kovač, kako se zvala teta sa radio Sarajeva, pa je došla ovdje. Joj, ne mogu sad da se setim. I uglavnom, 89. ili 88. I uglavnom, kad je čula tu pjesmu, ona je rekla, stopiram sve, snimat ćemo ovu pjesmu. Je li istina? Šta ti se najviše dopalo u toj pjesmi? Erna Perić. Erna Perić. Pa znaš kako je bilo? Stvarno je bio završen album te godine. To je bilo, na tom albumu je bilo svašta, Kraljica, Kazni me kazni i tako dalje, tako dalje. I bila je, recimo, pesma Srce je moje violina, koju ja izbacim da bi mogla da stavim, jer tada beše ona, da, crna ploča i ne može da stane mnogo pesama, da. I sad ja kažem Korneliju Kovaču, koja je prethodno radio, isto tako upala Kraljica tuge. Sad ja predlažem da se snimi Kad zamirišu jorgovani, samo ja. Znači, niko ne čuje tu pesmu, nitko razume, nitko me šta tu jasno. Kornelije Kovač tek, ne, jer je njemu to, kaže, to ti je pop neki, znaš, takih imaš koliko hoćeš, još ono vreme radio samo takve stvari, njemu je interesantna bila Kraljica, jer jorgovani su dosadni, kaže, ovo ti je dosadno, šta će ti ovo? I kažem, neka je dosadno, samo ti, hoćeš li ti to meni, a on radio aranžmane na celom albumu, kaže, ja ovo ne mogu da ti radim. Dobro, kažem ja, onda nema ništa, radimo ponovo sve.
Ako, 10 pesama si radio, kako ne možeš da mi odradiš? I on to odradio onako nogama. Pa dobro, ne zvuči kao da je nogama. Pa pitajte njega, ovo je urlao posle toga, što tako, to nisam zamišljao tako. Ja ne verujem miran čovjek. Ja miran čovjek. On, ja... To je bio rocker. Ali, ne, ja mislim da je to Cornelije jako dobro uradio. On je to jako dobro uradio, ali nije ni blizu onako kako si ti zamišljao. To je trebalo bude u ritmu nekom, da ne onako... Na početku ti je to bilo trajalo. Možda si zamijenila pjesmu. Ne, nisam. Znam. I kasnije isto 100 života ti se nije svidjela, a isto je dobro. 100 života mi se nije svidjelo. A 100 života ste vi pisali? Da, pisao sam i to. To sam mu otela. To je za malo meni je ubio. On je sebi to napravi stvarno i tekst kaže i da imam 100 života, a ne samo ovo zrno i tad bi me tvoja ljepota zavila u crno. Baš i ne ide da žensko kaže nešto ljepota zavila u crno. Dobro, zašto? To je u današnje vreme normalno. Jedva mi je to dao. Znači, dao mi je prethodno 5 pesama, a tu sam bukvalno otela. Sećam se Skoplje. Ja neću da pevam koncert. Kraj, gotovo, završavam, neću da radim. A on kaže, kako mi možeš pa uzeti? Ne možeš me uzeti, to mi je A1. Kažem, tu A1 mi daj. Jedva mi dao mi je. A šta je ostao A1 onda na vašem albumu? Tada? Umjesto toga. Tada je bilo, onda sam pisao da ti kažem šta mi je. Da ti kažem šta mi je, jest. I tako, ima raznih dogodovština. Ispričajmo za Sofiju. U Sofiji smo bili, to je jedan od najljepših možda mjeseci u mom životu. Gospođa je bila tako popularna da kad smo došli tamo, bili smo u Beču, imali smo koncert u Beču i onda jeli smo bugarskom kompanijom išli u... Da. I kad smo došli tamo, avion je bio pun i sad mi vidimo, ja vidim na aerodromu, na pisti, crveni tepih. I sad Vesna i ja, svi izlaze iz aviona i ja kontam, Bože, za koga je? Mislio sam da je neki političar ili neka važna faca. Stane Dolanci ili koji. Crveni tepih i dole neki folklor kao i pogača da se razlomi. I sad svi izlaze, ali mi ostajemo. U stvari, to je bio tepih za gospođu. Opa, to je to godina, 1989, tako nešto, a? I onda smo bili tu ovako prvi koncert, naravno, to je bilo sve zbog Vesne, ja sam tu bio minoran. Imali smo prve koncerte ovako, pred koncert 30.000 ljudi, koncert 50.000 ljudi. I tako 3-4 puta. Vozila nas je ruska šajka. Imali smo toliko novaca leva da bi ja svaki dan tom simpatičnom vozaču dao po njegovu platu, jer nema šta s levima, ne znam šta ćeš tu. Ničega nije bilo, ali sve prazno, rafovi prazni, ništa kupiti. Da, dobro, to je bio teški komunizam. A mi mislim, to su bile količine novca, niti možemo sa njim, ne znamo gde ćemo da ga iznesemo, ne možemo da kupimo, nemamo šta. A recimo te turneje, ja sam mogla od te turneje da kupim recimo sada 3 zgrade u Vitoškoj ulici, to je kao naša Knez Mihajlova. Ali naravno nije nam palo na pamet, jer je to bila jedna tužna zemlja. On me jedva ubedio da se našminkam malo kad izlazim, kad nisam ja uopšte imala svest šta sto... Onda je bilo koliko? Oko 60.000 ljudi na stadionu Levski i tad je grdio. Kako možeš pa pjevat na livadi? Ja nemam stage, nemam band, nemam ništa. Kako ću izaći tu? Dobro, to su bili onda visoki produkcijski zahtjevi. Pa ne, on je i tada znao isto što i ja. Pa bile, mislim, pogledajte, sad su Bugari u Evropskoj uniji i tako dalje. Tad smo mi bili za njih 3 Amerike, mislim. Ali hoću reći, ovo je bilo interesantno. Kad sam tom vozaču dao, tako je bio simpatičan čovjek, dao te pa i sve bi govorio, jer on sve razumio naše, jel? Govorio bi, samo molim te, kad se ovo završi, imamo deal da nas voziš na terazije sa onom šajkom. Tako, sjećaš toga? A šajka je bila spektakl jedan. Imali smo frižidere sa strana
i tako dalje. Piće unutra, sve veliko, kao ove velike limuzine sad nešto. I moram reći, tad sam je grdio, jako sam je grdio, jer ona nije snimala to. I njenog muža, rekao sam, Vlado, ovo se mora, ovo istorija, mora se to snimiti. I oni to nisu snimili. I na kraju je Brena čula za to i onda je otišla godinu dana poslije i napravila taj spektakl na stadionu. To snimila, da. Eto, ko nije njemu bio. Prvo vidim nešto kad si Jorgovani u pitanju, oboje. Da li je to za vas konkretno u karijeri, da li vam je to donelo malo folkerske publike? Neki su čak bili skloni da kažu da je konkretno ta pesma, ako računamo Bijelo dugme koje je definitivno začetak turbo folka, da je ta pesma dosta onako taj turbo folk trasirala, da su tu ljudi vidjeli da može u narodnu muziku električna gitara i šta ja znam ti neki rifovi i tako dalje. Da li je tebi možda donela te pop publike koju možda do tada nisi imala? Ona je donela svašta. Jorgovani su bili preokret kompletan u mom životu. A i u njegovom. Kasnije se sve to nešto merilo po Jorgovanima. Nešto malo brže, nešto malo... Ali uglavnom imali su ti motivi i popa i folka i to se nešto posle toga krenulo. Dobro, to i dan danas ljudi kombinuju vrlo uspješno. Koliko ja znam da se mrtva trka između začetnika turbo folka vodi između Bregovića i Ramba Amadeusa. Jeste, da. Rambo ga je imenovo krstio ga, da ga reći, kao kum. Pa da, ali ja ne mislim da je nužno turbo folk išta loše. Ja ozbiljno mislim da bi to trebala da bude jedna ozbiljna izvozna grana Srbije, jer to je potpuno unikat. Ali ja mislim da smo mi to uvezli iz Turske već. Tako da ne možemo sad da izvezemo kad smo već maznuli. Ovdje postoji nešto što je potpuno originalno na tom pitanju. Pa to ne može se vidi nigde, to sigurno. Vrlo je širok pojam to šta sve ljudi podrazumijevaju po turbo folk. Ja tu ne mislim ništa loše zato što tu ima takvo dobrih ostvarenja da nemam ništa protiv. Jorgovani su kao prvo lijepa pjesma kad nešto traje. Toliko, 25, koliko 20 godina ima kontinuitet, a kad nešto ima kontinuitet, to je živi dokaz da je to okej. Da li možemo čujemo Jorgovane? Možemo. Da, možemo. Idemo na reklame, kada se vratimo, puno humora i priče sa Vesnom i Dinom, a sada Jorgovani. A ti me oživjela. Koliki sam pjanac bio, a ti me otrijezila. Kakve su vatre gorjele, a ti gasila. Na kakvom sam bio dnu, a ti si me spasila. Na kakvom sam bio dnu, a ti si me spasila. Posle tebe je ostala duša, gola ko pustinja. Posle tebe mi ljubav dođe kao milostinja. Ima noći kada tugu točim mesto vina, al nema dana koliko je na srcu rana, al nema dana koliko je na srcu rana.
devojčica pevač. Wow, ovo je bilo... Nikad nije Ako dao smem da da se primetim, spusti odlično. malo tonalitet. Ovo je bilo snimljeno pre mora 25 godina. Možete misliti vi njega kako je meni sa njim bilo Ali u ti životu. pevaš isto kao pred 20 godina. Evo, neka Dino kaže, ajde, ja ne znam ništa o pevanju. Kad ste zadnji put pevali u pesmu zajedno? Mislim, i meni treba malo niže, možda pola tona, ali šta ćemo, život je strok, jel? Jeste. Šta sve mi sad strogo napravili haos za ljudima, pola I tona meni dole? treba niže, ali ja niže ne mogu od ovoga. Šta da radim? Kad ste zadnji put pevali u pesmu zajedno? Negde na TV-u. Znam da ste pevali na koncertima. Da, pre 20 i kusur godine možda. Da je izgleda ovde... Ostvarujem neke dečačke ambicije. Na TV-u smo pevali zadnji put u ono vreme kad je to izašlo, pa je bilo vazda nekih emisija i to je bilo pre 20, bukvalno Nikolija ima 22, Da. a to je bilo pre njenog rođenja. Znači, oko 24 godine, pre 24 godine u nekoj od emisija. Pa sad, kod tebe. Sjećam se kad smo... Hvala vam. Hvala vam, stvarno, bravo. Hvala tebi. Zadovoljstvo je moje, verujte mi. Vas moram nešto djene da pitam. Ja sam, kad se spremao za emisiju, naišao na podatak da ste u jednom trenutku kada je karijera krenula u nekom pravcu koji vi niste očekivali, raspadali sve što ste imali da biste snimili neki album. Da li je to istina? Ne, ja ne znam. Na početku, to je bilo na početku, Ja ja dolazim iz radničke porodice, onako, skromnih mogućnosti. Uvijek kad se sjetim svog djetinjstva, sjetim se jedne priče kasnije u literaturi koja je bila vrlo indikativna. Ona kaže, kao sva literatura malo pretjeruje, ali otprilike kaže, bili smo toliko siromašni da je moj otac za Božić izašao vani i puknuo hicem, dakle opalio puškom jedan metak i onda se vratio kući i rekao bi, djeco, Djeda Mraz se upravo ubio. Nema poklona, ali Dobro, bilo nešto, odbila vas je, disko se odbio za album. Ali na početku ja nisam obećavao, nisu mislili da ja mogu napraviti neki posao i onda sam odlučio da sam uzmem stvar u svoje ruke i počeo sam raditi teške fizičke poslove. Radio sam u fabrici, unosio sam čumur, nosio sam pakete u svjetlosti i zaradio sam onako nekih novaca. Sjećam se možda da je to bilo 2.500 maraka tada. Je li ta nastavljena pesma Vremena su kokuzna? Da, to je bila živa istina. Vremena su kokuzna. I onda smo nekako sakupili te novce i snimili prvu ploču. Lepo. Sad ti si počela tebe kao nešto Šaban Šaulić te negde čuo u Beču, je li to istina? Da, na samom početku ono ozbiljnije nešto kad je počelo da se zbiva, Šaulić je doneo procenu da ja mogu dobro da pevam, ako bi se malo potrudila. Kako si ti osjećala tad dođe Šaban Šaulić i kaže ova mala zna da peva? Mislim, možda nije rekao mala, sad izvini. Ja sam uvijek bila bezobrazna, ja sam mislila da znam da pevam normalno. To je normalno da ja znam da pevam. Nije ti treba onda ti kaže, a? Pa da. Izvinjam se, što je bio prelomni trenutak kod tebe? Je li to bio ovaj film Soko Čljiva ili... Nije, ti filmovi nešto, u to vreme sam ja snimila jedan singl, pa drugi singl, pa se ništa nije zbivalo. Sam bila kao lepuškasta, mlada, lepa i onda su stalno nešto videli i tražili me za ovaj film. Za jedno 2-3 filma sam ja snimila koja su mi kasnije mnogo odmogla ili jedno vreme niko nije znao da li glumim ili pevam, šta li ja to radim. Svi znaju za Vesnu Zmijanac, ali ne znaju šta to ona radi. Mnogo mi je vremena trebalo da imam konkretno ime koje peva. Nemam veze sa glumom, ja sve znam, samo ne da glumim. Koji je tvoj prvi hit? Moj prvi veliki hit je Nevera moja, bio si ti. To je dobro pesma. Dobro pesma. Prekinuo sam vas malo pre. Jeste vi nekad glumili? Jesu vam nudili nekad glumiti? Ne, nisam. Znači samo u svojim spotovima? spotovima? Nemam te aspiracije, ni pojma nemam što bi ja radio na filmu. Sva što ljudi tamo rade, da vam kažem. Oni vam nađu čas posla tamo neku zanimaciju. Ali evo neke mini filmove napravljene, znaju ljudi ovi ovde da ja volim da napravim spotove za pesme kad dolaze velike zvezde. Imamo 3 Vestine pesme, 3 Dinove. Napravili smo neke spotove, ako možda ćemo prvo Dinove da vidimo. Naravno, pa Dino je naš gost. Na moje veliko zadovoljstvo, to niko neće da kaže da ja koliko godina
prozivam, pitam javno kad ćeš u Beograd, kad ćeš u Beograd. I evo ga, konačno dođe. Evo, jedva 3 arene. Čovjek potvrdio. Jedva. Jedva 3 arene bez ijednog plakata. Da. Dobro, bar sad zna da možda uštedi na plakatima sljedeći put kako dolazi. Ne treba da lepi plakate, ništa. Gledamo pesmu. Laku noć, moja mala Barbiko, džaba sve, ali ja sam na te naviko. Laku noć, moja mala Barbiko. To su neke naše javne ličnosti, možda vi ne znate, ali ovo je naš ministar spoljnih poslova, Vuk Jeremić. Da. Idemo dalje. To je njegova supruga koja je dosta mlađa od njega. To se za ovih 20 godina svašta se izdogađalo ovdje, tako da... I sada pravo malo remek delo, znači sa više likova i tako da molim vas, brati pažnju. Kako se piše ljubav, da mi kao jedna riječ, ili su to uvijek, barem dvije najmanje. Ljubav se ne piše tako, oko za oko, zub za zub. Ome ja ne mogu više, ja sam stigao na rub. Svaka mi reč stražu dobija, svaki mi most na Drini ću prija. Oprostit ću joj sve, nisam je za tebe. To je naš mali doprinos kulturi, Vesna zna. Mi nudimo svima ako nekad zafali para, mi snimamo spot ovakav, možda nije sad ko ovaj pravi, ali može da posluži. Može da prođe. Raspitam još nešto za duete, ovdje smo iskoristili pesmu sa Željkom Joksimovićem, snimili ste duete, znači osim prvi naravno sa Vesnom, ali tu su bili još i Emina Jahović, i Nina Badrić, i Željko Joksimović, i Ivana Bamfić. Ovo što je bilo godinama, varila si me, to su na glavu probili s tom pesmom. Jesam propustio još nekoga? Propustio si, naravno. Snimio sam duet sa... Zato sam i propustio. Čega ti naši niko? Zato sam i propustio. Snimio sam duete sa nekim nepoznatim ovdje ljudima. nepoznatim, dobro. Znači Gani Tamir je Izraelka, onda sa Edo Sanki Njemac, jedan... Koji još na Bureku sam imao pun vrag tih dueta, ali uglavnom ovo su glavni. Ovo su glavni, da. Je li ima neko da ste htjeli da napravite duet, a da niste uspjeli, ili da je neko htio s vama ste rekli, ne, molim te? Pa imao sam želju da snimim duet sa Branimirom Štulčem, Džonijem, ali to je nemoguće. To je nemoguće, naravno. Ali ne sjećam se da me iko odbio. Uglavnom se to nekako napravi da se ljudi ne odbiju, da jednostavno to bude onako kolegijalno, da se prije toga spremi. Nemam vremena dok... Pa tako, ko znam ja šta sad uzim Mnogo je težak. On to sad samo priča. A ti nekom odbila duet? Pa jes. Hoćeš da kažeš kome? Onoliko, a? Pa šta sam, samo sam sa njim snimila i ja imam nekoga, ti si sam sa Slavkom Banjicom. Slavko Banjic lepo peo čovjek. Odlično peo. A što nisi snimala duet? Ne voliš to ili? Pa nije ne volim, šta da snimam posle Jorgovana, da li vi znate šta je to? Dobre, se izrodilo, meni se bar tako čini sad, ljudi možda ne znaju. Zaista neko pravo prijateljstvo posle te pesme, još kako ste se upoznali praktično slučajno, djelujemo ste u dobrim odnosima svih ovih godina, ste u kontaktu sve vreme. Vesna je zbilja jedna divna osoba. Ispričat ću jedan detalj u ratu. Na početku rata je poginuo jedan komšija koji se zvao Dino i brzo se prošla ta vijest da sam poginuo ja.
a moja žena je bila u izbjeglištvu i djeca. I odjednom je jedan dan zvala, bila je sva izvan sebe jer nije imala nikakvu informaciju danima šta je to o meni istina. I svi su brujali da sam poginuo. I onda je Vesina majka na Vesnin molbu telefonom zvala i pola Evrope pročešljala da bi dobila telefon od moje žene i javila je da je Dino živ. I to je bila... Glupo pitanje, okej. Mnogi su mi rekli za nju da je dobra žena, ja sam to mislio, ali evo sad imam i dokaz. Hoćemo čuti tvoje pesme? Spotove? Pa spotove, šta si mislila da ćemo tebe da poštedimo? A si meni smislio da mi je znati. Nije, polaganica, kulturiška. I ti široko ti Reci i Fudbalskog saveza. I ti će mnogo bolje. Pa ne vezi s tobom, to je sve na našu dušu. Ne može se brineš nešto. Dobro. Idemo dalje. Nevera moja, bio si ti, zabluda moje mladosti. Ničega nema, među nama ni tuge ni radosti. Ničega nema među nama ni tuge ni radosti. Evo, trećete znati, jer ja mislim da je potpuno prirodno kad se sretnu ljudi iz Bosne i Srbije, koga ćemo zezamo nego Hrvate, normalno. Kada imamo treći. Oluja u srcu je mom, morat ću noćas tebi da se ne dam. Oluja u srcu je mom, samo me pusti još malo da te gledam. Neke stvari koje nisu vezane za pevanje, ako možemo to da pitam. Evo, pričali smo pre emisije Dino o vašoj deci i ja mislim da niko ne zna da gdje su vam deca, čime se bave, da nemaju veze sa estradom, ili tako, nemaju? Nemaju veze sa estradom. Ja sam poročan čovjek i zna Vesna tu moju priču. Moja žena i ja smo se upoznali kad smo imali 17 godina i još se uvijek onako ponašamo kao zaljubljeni tinejdžeri. Hvala Bogu, imam jedan brak koji je skoro pa savršen. Imam djecu. Švicarska, da. Da, Švicarska, da. Moje djeca su onako pristojna, završili su svoje škole i ne bave se ničim sličnim čime se bavim. Ja uglavnom su otišla u nauku, knjiška su, vole knjige. I eto, nemam problema s te strane, jako sam zadovoljan, hvala Bogu na tome. Dobro, ili vam to donosi malo neprijatelje, to ako ko nema problema, taj odmah ima neprijatelje, jer ljudi vole kad imaš problema malo da te onako sažaljevaju to. Pa uglavnom, ja mislim da si u pravu, jer oko mene je toliko te fame iz razloga što ljudi ne mogu da iščupaju kod mene nekakve afere, nemam nekakvih ljubavnica, djeca mi se ne drogiraju i nemam problem nikak... Samo da ponovimo, to je sve dobro, tako treba da... Nema mesa. Nema mesa i onda pravi probleme tamo gdje i nema, ali hvala Bogu da sam ja onako vrlo siguran u toj svojoj tvrđavi koja zove porodica. Ja sam poprilično staromodan. Ali to je tako. On je tako staromodan, prava reč. Znači, ja sam sa njim provela par godina ono vreme kad je on bio moj gost i posle kad sam ja bila njegov. Znači, voleli su njega mnogo i tada, sećaš se ti Švedske. Što... I... Znaš, svaki put sam čekala kao i svi pevači, znaš, ono, posle koncerta to nešto, devojke nešto. Nikada... Dobro, ne baš svi pevači. Nikada, ba, uglavnom, svi muškarci, nikad, zaista nikad. Nikad. Ali voditelji, recimo, nisu takvi nešto. Voditelji nisu. Voditelji nikako, tako, da. Kako je tvoj život? Tvoj život je bio buran u svakom smislu. Ti si bila
mega zvezda, lepa žena, svi te obožavaju. Dalo si neke izjave u raznim intervjuima da je tu bilo svega i svačega i da si i sama sebi bila možda najveći neprijatelj i onda u nekom trenutku si rešila da se povučeš na tvoj ranč kad nije bilo možda razloga za to nekako si i tada bila još uvek u vrhu. Pa, znaš šta, ja, za razliku od Ina koji je vežbao na meni, u to vreme, to su bile 100-dnevne, po 50 dana turneje traju, od Triglava do Đevđelje. Znači, krenemo iz Ljubljane, Cibone i završimo u univerzalnoj dvorani Skoplje. 2 koncerta dnevno često. 2 koncerta uredno, to se njima ne dešava, oni su pametni, rade uvek jedan koncert, pa su to skupa, velika, jaka ozvučenja, oni nisu bili alavina pare kao narodnjaci, to jest menadžeri narodnjaka, pa su to ulagali, a mi, to jest u to vreme, radilo se bukvalno dan za danom, godinama i umorilo na način na koji je to bilo... Teško opisati. Ne, to i bilo je ili živet ili mret. I ti si zabrala da živiš, znači, logično. on je bio svedok kako je to sve izgledalo. Ja nisam ni dovoljno bila pametna, a nisam se mnogo ni pitala, pravo da vam kažem. Znate, ono, kreće turneja i tu nema kakve pauze, kak jedan koncert, kad to prvi pokriva troškove ili drugi, a od prvog se nešto zarađuje i tako dalje i tako dalje. I u stvari ja sam propala radeći. Nisi baš propala, nemoj sad da... Pa jesam, pa lako je pričati kad sam se ja odatle povukla ili više do ovde došlo i nestala. Pa si našla svoj mir tamo? Ja šta sam, pa ne bi bila danas ovde. Danas ne bi bila živa. Postoji li nešto, ovo je pitanje za oboje, da li postoji nešto u vašim karijerama za čim žalite, što ste propustili, što niste uradili, ili da žalite zbog nečega što ste uradili? Da iz ove perspektive mislite da je to bila greška? Pa ne žalim da kažem da žalim za nečim, ali grešaka je bilo mnogo i valjalo bi ih popraviti u nekom od života. I uvek greške postoje, ja mislim, što kao on se učio na mojim greškama, ali svejedno, verovatno bi mnogo još bolje i bolje kad bi hteo i nekad bi bilo prilike. Moram reći nešto što je stvarno važno. Stvarno sam puno naučio od Vesne i kako treba i kako ne treba. Kako treba, to znači imala je strašnu energiju, bila je jako predana prema tom poslu, ali, kako ne treba, u stvari taj menadžment nije puno mario za, da tako kažem, opšte dobro, nego su onako gledali da produkciju reduciraju i onda je publika nekad nije mogla da čuje šta to ona pjeva, zato sam bio vrlo ljut. I mogu reći jednu još anegdotu. Ja prije nego što sam ovu ženu upoznao, nikad u životu nisam probao alkohol. I onda smo bili došli u Norvešku ili Švedsku. Švedska. Ili je bila Danska Kopenhagen, sjećam se. I došla je puna dvorana. To je, Bogam, bilo jedno 2000 ljudi. Jeste, što je strašno. To je strašno. Tamo skupiti naših. Ali razglas je bio onako 2 soltonke. Nije se čulo do prva 3 reda. Ja sam rekao Vladu, njenom mužu, jednom divnom čovjeku, rekao, Vlado, ja ovdje ne mogu da pjevam. Ne mogu, jer ja sam došao s druge produkcije, ali oni su me platili dobro, znaš. I sad ja kontam, Vlado, ja bi vratio paralel, ne mogu tu da pjevam, ne čuje se to, ništa. Kaže, alo, kako može Vesna to da pjeva i ti? Ja sam rekao, daj mi nešto da se malo dopingujem, da izađem. Svećete šta ste popili? Svećete toga, šta ste popili? Ko je to bio? Viski. Pa eto, ali nije mi žao. A koliko ste imali godina tada? Pa imao sam, kad su to? Pre 20, recimo... 25 godina sam možda imao, jel? 25 godina ste prvi put u životu popili alkohol? Da. I ja u 3. osnovne vekije Romanu i Persa. Ali posle dugo nisam ništa nisam pio.
Posle sam izbacio Pepsi i kažu nije dobar za jetru. Da ubiće me ovo iz Pepsija. Šalije se sve okej. Dobro, možemo da očekujemo spektakl u areni, sigurno produkcijski i svakakav gomila ljudi. Možemo to da obećamo ljudima? Ja odgovorno tvrdim da možete. Da će biti tako. On je skroman. Da, vidim da neće ništa da kaže, ali ono što sam ja gledao na YouTube-u i tako dalje, zaista vaši koncerti izgledaju spektakularni, potpuno evropski i svetski u svakom smislu, i stage, i zvuk. Svi imamo stres od njega i njegovog perfekcionizma. Ti ćeš, Vesna, dolazi vremena do tebe i to. Da. Ja sam iza ili na uvek, ja sam uz njega svejedno ili za bini ili na bini. Okej. Kako se iskvario ovu publiku? O, ja ne znam šta uradi sa djecom, ovo je katastrofa. Neće više da ih puštaju da dolaze na snimanje. Možemo za kraj da gledamo Stigla me pošta, to je redovna rubrika koju imamo. Publika nam šalje foto i video materijale, mi izaberemo po našoj proceni najsmešniji i dodelimo poklon ko je poslao najsmešniju fotku ili video. Stigla me pošta. Idemo dalje. Jeste broj 3? Mesto broj 2? I mesto broj 1, bliži nam se zima. Pobednički video posle Marko Stojanović iz Beograda, on je dobio Time for sat, ali je došla njegova sestra da uzme sat umjesto njega. Čestitamo. To je njegova rođena sestra, moja sestra od tetke, jer on mi je normalno brat od tetke. Ako želite da učestvujete u rubrici Stigla me pošta, pošaljite foto ili video na wc.ivanom@prva.rs. Još uvijek je aktualan mail umem@prva.rs za one koji žele da se priključe scenarističkom timu. Puno vam hvala što ste bili moji gosti večeras. Zaista ste mi učinili veliku čast oboje. Želimo puno uspeha u areni, Dino, a tebi puno uspeha kad god. Za kraj ćemo čuti neku pesmu, tako? Šta ćete nam pevati? Pjevaću Smijehom sram kokljem. U nekoj posebnoj verziji, je li tako? U posebnoj verziji biće mi zadovoljstvo da ova divna publika čuje jednu novu zvijezdu koja će zasjeti na našem nebu. Ona se zove Maja Sar. Ona priprema svoj novi album i vidjet ćete o kome pričam. O to će se djevojci još itekako čuti. Ok, dakle, za kraj šaljemo čekaj, zemlja će da kažem nešto. Dajte vi jedan aplauz za Baneta, molim. Dakle, za kraj ćemo iz ovog studija pesmom poslati jednu poruku ljubavi svima koji su ovo gledali i onima koji to nisu. I večera smo zvali u goste baš one koje smo i želeli. Sljedećeg petka u 21:15 večer s Ivanom Ivanovićem. Hvala puno. Dino Merlin za kraj. Vrijeme kada sumnja izlazi iz žbunja, vrijeme kada svako u svakoga sumnja. Gdje smo sada mi? Gdje su one riječi velike? Gdje smo sada mi? Od Australije do Amerike, gdje je ona ptica što imala je glas, što nosila je uvijek dobru vijest za nas. Odal smo rođeni zli, ili smo u putu to postali? Odal smo rođeni zli,
ili smo isti ko stali. Smijehom strah pokrijem uvijek, kad otkrijem da si sretna, daleko od mene na kraju svijeta, gdje svako za sebe tugu tka. Smijehom strah pokrijem uvijek, kad otkrijem da si sretna, daleko od mene, ma nek si dobro, nek ružane vene kad venem ja. U vrijeme kada sumnja protiče kroz vene, kome je to stalo do tebe i mene? Mi nismo rođeni zli, mi nikad nismo tu ni bili. Mi nismo rođeni zli, voljeti nismo ni prestali. Smijehom strah pokrijem uvijek, kad otkrijem da si sretna, daleko od mene na kraju svijeta, gdje svako za sebe tugu tka. Smijehom strah pokrijem uvijek, kad otkrijem da si sretna, daleko od mene, ma nek si dobro, nek ružane vene kad venem ja. Strah pokrijem uvijek, kad otkrijem da si sretna, daleko od mene na kraju svijeta, gdje svako za sebe tugu tka. Smijehom strah pokrijem uvijek, kad otkrijem da si sretna, daleko od mene, ma nek si dobro, nek ružane vene kad venem ja. Laj, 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 Hvala vam puno, hvala puno. Hvala puno, hvala vam. Jasno. Maja, hvala puno.